gorkili pogled na svet. Želimo našima gostima, našim dragim prijateljima da predstavimo kako gorkili vidi i sebe i život i sve vas koji ste ovde večeras. Tajna je pre svega u tajnoj recepturi, odnosno u tom skladu vekovitih trava, male količine alkohola i tom odnosu i slatkoga i gorkoga, tako da to je ono što potrošači vole i pored toga mi smo naravno napravili divnu ambalažu, divno ime, a možda je tajna i ovakve večeri koje organizujemo i što vraćamo deo svog uspeha, delimo sa onima koji su najdraži našim potrošačima, našim obožavaocima, oni koji vole gorki list i želimo uvek da pružimo nešto posebno, nešto lepo i da se svi bolje osjećaju, a samim tim u stvari večeras predstavljamo kako gorki list vidi i sebe i sve vas, da zaslužujete najbolji, da želimo da pružimo. I uvek treba onima koje volimo i koji su nam dragi i kojima smo zahvalni da pružimo nešto lepo, tako će biti ovo večer. Biće večeras, imat ćemo izuzetne zvezde i među našim umetnicima i među gostima. To je velika radost, zato što naročito što jednostavno mnogi i mladi i stariji i zvezde vole gorki list, vole taj ukus. To je piće koje stvarno, pre svega dame vole i tražimo uvek model kako da se ima odužimo i kako na lepe način da predstavimo sve i ovo već će biti sigurno takvo. Očekuju se da uradimo nešto lepo uvek, ali ove godine smo možda dva koraka napravili više, ali neka naši, vi to zaslužujete i želimo da se predstavimo u najboljem svetlu i time iskažemo poštovanje i zahvalnost prema svima onima koji vole gorki list i tako će, verujem, biti i u buduće. Na svet i uvek sa osmehom. I uvek sam nasmejana i sve prema nekako sa pozitivom. Šarenolik, veseo, pozitivan, kao i gorki list, čašica zadovoljstva, ne zovu ga tako džaba. Evo ovde, čim sam ovo videla, društvo lepo i mislim, sve te kolege, ovaj list, ovaj gorki list koji to organizuje svake godine, divno, baš na onom nekom svetskom nivou i onda mi je odmah pogled lepši na sve to. Pogled ljubavi. Gledajte sa očima drugih ljudi, te oči su najrealnije. Moj pogled na svet je dosta mračan, ali kada ovde, onog momenta kad sam ušla i videla ovu crvenu boju što je kod gospodina Bojana Đorđevića uvek prisutno, popravio se. Volela bih da imamo pogled na svet iz najbolje lože. Moj pogled na svet je ovako crven, pun ljubavi, iskren i naravno uvek okružen dobrim i pozitivnim ljudima. Ja se trudim da mi bude ružičast, da i simbolički bude nekako bolji nego što stvarno jeste. Moja rečenica, najnoviji izum moj glasi, stvarnost nije dovoljna. Počnimo ljubav iz početka.
Ja gledam sve očima ljubavi. To je moj pogled na svet. Pa optimistično. Mislim, treba da bude onako i realan, ali kad treba, a istovremeno ne previše tmura, ne previše mračan, ne treba shvatati stvari previše ozbiljno, tako da ja se nekako trudim da napravim balans između svega toga i da na kraju dana budem optimistična i za loše stvari koje se dešavaju da razmišljam, da pokušam iz njih da izvučem neku pouku. Zapravo kreiramo taj, to u šta gledamo, takav svet u koji želimo da gledamo. Sadašnji moj svet je onako baš, ne mogu reći savršen, ali naučila sam da ga posmatram s te distance, da sam ja srećna u tom svetu sa onim što imam, a ne da žalim za onim što nemam, tako da eto. Pa moj pogled na svet je jako lep, moram reći, a još lepši je uz Gorki list. Na svet gledam pozitivno, čak i kada se dešavaju neke negativne stvari oko mene, prosto je sve to život i smatram da svaku etapu moraš da završiš, prosto da zatvoriš onako i da budeš ti zadovoljan. I moj neki moto je činiti stvari onako kako ti želiš, onako kako se ti osjećaš i apsolutno ne slušati nikog drugog, jer sutra nećeš moći tog nekog drugog da okriviš. Na svet gledam sa pozitivne strane i trudim se što pozitivnije da razmišljam i time se vodim, ono. Kakve su ti misli, takav ti je život. U divnim ukusima, pomešanim, ili Njegoš kaže smiješano, mislim u stilu Gorkog lista, pošto se nalazimo pored vode, sve što je loše voda nosi i ovde ostaju dobre vibracije, dobro raspoloženje, a kako bi bilo kad je ovo jedna od najvećih žurki i tako već postala tradicionalna. Možda zvuči otrcano, možda zvuči dosadno, ali smehom protiv svega. Mislim, ako je neko poznat po osmehu, mislim da sam to ja. I to za svih ovih 12 godina. Hiljadu razloga je dovoljno dobrih da bih mrzela te u ovim noćima bez duše koja plače za nama. Da mi je ogromno zadovoljstvo što sam čas sa vama ovde, kao što je zadovoljstvo opet i čašu Gorkog lista. Cigani, uzrite, sve mu pare noćas uzmite, neka se zatuži, kad god me rastuži. Cigani, uzrite, kožu mu sa leđa skinite, da moli da mu plati dug, ko da sam u drug. Od slučaja do slučaja, od trenutka do trenutka, nekad ekstra pozitivo, nekad onakav kakav je život pored nas. Želimo da pošaljemo optimističku poruku, ali ne na silu. U odnosu na sopstveno stanje, onda i tako i gledamo. Ovde je večera sve kako treba, vidim neke lepe ljude, tako da mislim da biće jako dobro. Pravi pogled na svet, kroz ružičasto, kroz veselo i pozitivno. I da nisi jesi, još si sa mnom ti u vezi. I da nećeš, hoćeš, nije važno s kim si, gde si. Sa hiljadu žena, s jednom ili sasvim sam, na tvom je srcu moj autogram. Želim da se zahvalim svima onima koji su mi bilo koji način pomogli da ovo večer bude ovako čarobno,
Ja mi se zahvaljujem svim umetnicima i svima koji su radili na ovom i svim mojim saradnicima. A posebno želim se zahvaljujem svima vama koji ste nam neprestrušna inspiracija i zbog nas nikad ništa nam nije teško i ništa nije previše. Jer u suštini moje pravile, to sam govorio za moje dobro, kažem za Bog turist, samo najbolje dobro je dobro. Želim da ovo veče pamtite po nečemu zaista lepom i da za vas bude ovo veče jedini pravi pogled u životu. Hvala vam i uživajte.